prileta 3 mangupa, otkrili su gde je rupa. Piju, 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 o bežanju sada sniju. Pa kroz rupu usred mraka istrčali do sokaka. Piju, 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 provukli se kroz kapiju. Na sokaku preko puta velik mačor gladan luta. Mjau, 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 maju, traži hranu svud po kraju. Kad ugleda 3 drugara, da li gladno oko vara. Mjau, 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 maju, fina krilca baš imaju. Sreća me je poslužila, 3 pileta ponudila. Mjau, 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 maju, kao da sam ja u raju. Neću sreću propustiti, brkću gladan omastiti. Mjau, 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 maju, večera ću ja na kraju. Da i šapom zgrabi, pojavi se peto gabi. Kukuriku, kukuriku, sklanjaj šapu, menjaj sliku. Pa u oči mačka gleda, na piliće svoje ne da. Kukuriku, kukuriku, i vi ćete po pridiku. Pilići se uplašili, od straha se ukočili. Piju, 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 u očima suze kriju. Od mačka se prestraviše, od Gabora još i više. Piju, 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 sagli glave, oči kriju. Gabor ih je postrojio, ka kućici pojurio. Začas posla hopacu, pa ništa više od mangupa. Piju, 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 batine će da dobiju. Piju, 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 batine će da dobiju. Mislim da su pilići naučili svoju lekciju. A što se ti, Garfielde, bojiš petla?